ne volim te statistike. Mislim da one samo prave pritisak. Neću govorim koliko utakmica, koliko golova, koliko čega i tako dalje, jer je obično svaka sledeća utakmica najvažnija. Ali ova statistika ili ovi rezultati podižu lestvicu i sa jedne strane prave dobru atmosferu, a sa druge strane prave pritisak. Kako se boriš protiv toga i kako prihvataš sve to u razgovoru sa igračima u pripremi za sledeću utakmicu? Suština je ovaj sledeći utakmic. Mislim, kakav god je rezultat bio u prethodnoj, dobra stvar je sporta, futbala uopšte, da uvek ima šansu da se podigneš i da ideš dalje. Dobra stvar je što je ta serija tu. Gledam da ih ne optereti stvarno. Danas smo se stvarno jako malo dotakli prošle utakmice, a fokus je totalno na ovu sledeću i to mora da bude tako. Pritisak negde imamo, bilo kakav rezultat daje, jer imamo moranje da dobijemo utakmicu i svaku moramo i tako ulazimo. Sad negde suština je da smo mi ti koji možemo u dobroj meri da napravimo priču da mi budemo ti koji određujemo stvari na terenu, odnosno da se mi pitamo. I tako je bilo u većini ovih, ne u većini, nego u svim ovim utakmicama od kad sam ja ovde. Nadamo se da ćemo s tim trenerom da nastavimo i da iako igramo u Nišu, iako igramo na teškom terenu, iako igramo ne u baš idealnim uslovima protiv dobrog protivnika, da mi budemo ti koji određuju stvari. Koliko ćemo uspeti, to je jako bitno. Eto, suština cele priče je ta. E sad, to tvoje na neki način treba prenesu i da igrači tamo na terenu pokažu da je tako, da tako razmišljaju, da tako pristupaju igri. Rekao bih da je svaki protivnik za poštovanje, ali Car Konstantin je uvek tradicionalno neugodan kada je radničko pitanje. Da, nisam se susretao s tom ekipom, ali kažu da je tako. Dobijam informacije da je dosta, dosta kvalitetna ekipa. Bodovno malo iza nas, ali otprilike ekipa koja se negde od četvrtog, petog kola tek skockala, koja se tad formirala s nekim igračima, dva, tri igrača koje su sad vratili s Islanda, kao što smo mi uzeli Stojkovića, da su im doneli kvalitet i neku čvrstinu i sigurno jedan jako, jako neugodan protivnik, sigurno najteži do sad u ovih četiri utakmice koje sam ja ovde, ali opet kažem, puno poverenja u ovo što momci rade, što radimo zajedno, u to kako treniraju, kako se odnose i samo tako možemo i moramo da idemo napred, da razmišljamo. Tako je sad, kažem opet, veliki respekt, uvažavanje za tu ekipu, ali mi imamo jasan cilj i on je uvek isti, to se ne menja, nadam se da ćemo da nastavimo. Vidimo, na treningu su svi, uključio si Milošević, nemaš nikakve probleme što je sastava tima tiče, kartoni? Ne. Svi su zdravi, eto, samo da potreba 3-4 dana do nedelje, tako. Nadamo se da će biti, da se nešto nepredviđeno ne desi ova 3-4 dana do utakmice, ali za sad je to odlično. Atmosfera je dobra, oni su zdravi, dobro su odradili danas, nadamo se da će bude tako i ovih 3 dana. Imali su 2-3 dana odmora, zasluženog, rekao bih. Pa jesu dva i ovi koji su dva dana odmora. Ponedeljak i utorak, da. Ponedeljak i utorak, pa jesu zasluženih i zbog te 3 utakmice i zbog svega toga, i zbog nekih utakmica ranije koje su bile u kontinuitetu, a oni nisu jednostavno imali prostora za neki malo veći odmor. Eto, sad sam i rekao, možda je to više problem za ove igrače koji nisu igrali u nedelju, da što se ovih tiče, mislim da im je totalno prijalo i da je to prava stvar, jer već je polako i kraj prvenstva, davno su i počele te pripreme i sa pripremim utakmicama i skupom i a oni su odigrali sigurno više od 20 utakmica već do sad, tako da nije to problem nikak.